U duhu predstojećih praznika u osnovnoj školi Prvi srpski ustanak danas je jedna interesantna radionica kako za učenike škole, tako i za buduće đake prvake. O tome danas razgovaramo pre svega sa pedagogom ove škole, Anđelom Pavlović. Tako je, mi nastavljamo praksu zajedničkih aktivnosti dece predškolskog uzrasta za upis u prvi razred i učenika naše škole. To je inače naša tradicija, jer mi zaista imamo uslova da kvalitetno osmislimo te aktivnosti u cilju što bolje pripreme dece za polazak u školu. I mi upisujemo jednu grupu preškolaca u prvi razred sledeće školske godine, a imamo predivan prostor i u školi i u školskom dvorištu, tako da se zaista uvek radujemo ovim aktivnostima i posvetimo se tome. Učestvuju svi učitelji, učenici razredne nastave, nastavnik engleskog jezika, veroučitelj, stručni saradnik, tako da eto, to je jedan od segmenata te pripreme dece za polazak u školu. Imamo odličnu saradnju sa predškolskom ustanovom i sa vaspitačima. Vrtić nam je tu blizu, tako da smo mi bliski saradnici, upoznamo decu još od predškolskog uzrasta, tako da možemo da kažemo da mi u stvari decu pratimo od predškolskog uzrasta, njihov razvoj i napredak. I takođe se trudimo da uključimo i roditelje, da i njima pružimo stručnu podršku u pripremi dece za polazak u školu, a time i pokažemo otvorenost škole za saradnju sa roditeljima kao našim budućim partnerima u podršci deci. Sada je u toku upravo testiranje dece za polazak u prvi razred. Da li su neki od njih već prošli, da kažemo, taj test i kako su se do sada deca pokazala? Većina njih do sada je već bilo na proceni spremnosti za polazak u školu. Tom prilikom ostvarujemo individualne kontakte sa decom i sa roditeljima, upoznajemo decu, oni upoznaju nas. Suština svih ovih aktivnosti jeste da deca u jednoj prijatnoj i radnoj atmosferi dožive okruženje škole, upoznaju učitelje, upoznaju drugare sa kojima će ići u školu, da im ta prva iskustva i kontakti sa školom budu onako prijatni, da se oni osete lepo, kako bi ta adaptacija na školu kada krenu u prvi razred išla što uspešnije, da se deca što pre adaptiraju i osete prihvaćenima u školi. Koji su to glavni, da kažemo, strahovi roditelja i koliko su oni zapravo opravdani? Pa roditelji zaista imaju strahove, moj utisak je čak i veće nego deca. Uglavnom brinu o tome da li su deca dovoljno spremna, da li imaju dovoljno znanja za polazak u prvi razred, da li će pokazati to što znaju. Međutim, deca to mnogo uspešnije prevaziđu u takve situacije i oni se mnogo brže adaptiraju i rešavaju izazove nego što možda mi odrasli mislimo da oni to mogu. Koliko đaka prvaka će činiti novu generaciju kako ovde u školi, tako i u izdvojenom odeljenju u Koplerima? Ove godine 13 prvaka u Orašcu i 3 u Koplerima. To je nekako, da kažemo, i standardni broj kada je reč o školi, mada mi se čini da je prošle generacije bilo i manje. Tako je, pa to neki učenik, jedan do dva učenika nekada bude više, nekada manje. Da kažemo da jeste neki prosečan standardni broj, ali kažem, to sa druge strane stvara idealne uslove za praćenje i podršku toj deci, prilagođavanje, sve ono što je potrebno da jedno dete u školi razvije svoj pun kapacitet i da se neguje individualnost i sve ono što jesu vaspitno-obrazovni ciljevi. Valentina i Mijat danas učestvovali u ovoj zanimljivoj aktivnosti. Valentina, kaže nam ti šta ste vi to danas radili, šta su vam pripremili nastavnici? Sakrivali su nam jaja po školskom dvorištu i mi smo tražili. Je li ovih dana i više tih nekih aktivnosti pred sam raspust vezano za Uskrs, za 1. maj? Pa da. A koliko su lepe, koliko vama znače ovakve aktivnosti kad učestvujete svi zajedno? Mnogo, mnogo volimo da to radimo. Mijat, kaže mi kakva je bila potraga za jajima, je li bilo teško? Pa jeste i nije, mala su jaja pa teško se nađu, ali kad ugledaš ima dosta ovako. Koliko si ti sakupila? 11. I ti si bio među nagrađenim učenicima? Da.
Danas su vam u školi i predškolci, hoćete li im biti dobri drugari od 1. septembra kada oni budu đaci prvaci? Pa naravno, štitit ćemo ih i tako. Kako i na koji način, evo vi ste četvrti razred i pomažete upravo prvacima da se i oni snađu i danas ste bili dobri prema njima, svi ste, da kažemo, ravnopravno učestvovali? Pa da, crtali smo tamo kod nas u učionici, pravili smo sad za Uskrs neke zeke i jaja i pomagali smo ih, mislim da su se oni lepo zabavili. A kaže mi, jel ova aktivnost danas koju su imali, misliš da će da im pomogne da od 1. septembra rasterećeni budu u školi s obzirom da su upoznali i drugari i budući učiteljicu? Pa mislim da će dosta da im bude lakše, zato što možda je neko pomislio kako je škola teška i strašna, a ovako sad kad su vidjeli ovo kako je zabavno i lako i lepo, vjerovatno će im bude lakše.